Helikopter je morao pasti. Dok se čelična grdosija kotrljala i odskakala po zemlji i drobila posadu, šest spasilaca i bebu staru 5 dana, u svim medijima je već pisalo beba je spasena. Ministri odbrane i zdravlja, Gašić i Lončar, već su pobrali sve pohvale, svaka čast. Te kobne noći, čitava Srbija bila je informisana da je Lončar lično dočekao bebu kao onomad Supermen Vučić, kada je primio dete na ruke i lično ga izbavio iz snežnih nameta. Takve vesti su sutradan osvanule na svim kioscima. Next slide, please. Šta ovde vidimo? Obratite pažnju na sekund na ovu novinsku vest. Ovo je znači objavljeno sutradan. Možemo da zamislimo majku bebe koja dolazi da identifikuje ostatke i da ih preuzme, da ih sahrani, a na kioscima je obaveštavaju kako je beba njena spasena. Next slide. Još jedan naslov u sutrašnjim novinama. Next slide. Ovo je naslov u Politici, kao što vidite, vrlo poštovan online izdanje, to veče. Inače, i na vestima RTS-a, helikopter se srušio oko u 10.31, je izgubljena veza sa njim, a vesti RTS-a počinju u 10.30 i znači nakon toga, kad je već helikopter pao i kad je posada već bila mrtva, oni su objavljivali ispred bolnice kako je operacija spasavanja u toku. Znači imamo jednu potpunu podvojenost, s jedne strane mediji, s druge strane realnost, i kako se sada naš prosječan čovek suočava sa ovim primerom. Jedan način je da se sa ovime suočite kao sa pogrešnom vremenskom prognozom. Znači, čuli ste da će padati kiša i vi sa sobom nosite kišobran. Detetu obučete kabanicu. Međutim, kiša ne padne. Nema veze. Ništa strašno, dogodilo se, to je slučajnost, to je izuzetak. Mediji su uglavnom u pravu, ali ovaj put su pogrešili sa vremenskom prognozom. I mislim da ima ljudi koji misle da je ovo, recimo, da nije ništa strašno, da je slučajnost i da je izuzetak. Taj pristup bih nazvao, next slide please, nazvao bih zabijanjem glave u pesak ili, ne znam, nojevskim pristupom. Jer se taj pristup zasniva na tome da ne postavljaš pitanja i misliš po diktatu. A kada dođe do razmimoilaženja diktata i stvarnosti, istine, zdravog razuma i tako dalje, ti zabiješ glavu u pesak. Next slide, please. Drugi pristup je prvi ustanak. A taj pristup je misliti svojom glavom. I ako probamo da mislimo svojom glavom šta se ovde dogodilo, beba nije spasena, beba je ubijena, a novinari su prećutali zato što su saučesnici. Zašto to kažem? Zato što nije tu bilo nikakve slučajnosti. Taj helikopter je poleteo da bi spasao bebu koja je iz Raške išla u Novi Pazar, na primjer. Helikopter je mogao da sleti i u Niš, i u Kragujevac, i u Kraljevo, i bebe je tamo mogla da bude zbrinuta. Jedini razlog zbog kog bi iskusni piloti leteli sa mašinom koja je u lošem stanju, koja nema goriva, na tako daleku destinaciju kao što je Beograd, i to u vreme kada su letovi na aerodromu beogradskom bili otkazivani zbog magle. A teže je spustiti helikopter nego avion na aerodrom. Znači, jedini razlog zašto bi piloti pristali na takvu vratolomiju
koja je od samog početka bila rizična. I to su svi znali. Čak i to saopštenje koje je bilo poslato svim medijima. Sad kad bismo vratili par slajdova, videli biste da piše uprkos teškim uslovima leta. Dakle, oni su se kockali doslovno sa bebinim životom, kao što je Vučić radio sa onim kad je blokirao onu prethodnu operaciju spasavanja. Samo što je tada to prošlo, to brljanje je prošlo bez fatalnih posledica, ovaj put nije. Uglavnom, jedini način da se to dogodi je pritisak. I to veliki pritisak, i to pritisak sa samog vrha. Što se tiče priče da to nije strašno, ja bih morao da napregnem um, ne znam za vas, ali ili možete da smislite nešto strašnije, recimo. Znači, beba je ubijena, a oni objavljuju beba je spasena. Ja ne znam kakav veći skandal mogu medije da naprave od toga. A što se tiče priče da je to izuzetak, ajde, mogli bismo o tome da pričamo. Možda je izuzetak. Pa ajde da znaš da, zašto je čitav sistem zatajio? Nije bilo tih sudova časti, novinara. Niko nije odgovarao, niko nije pozvao.